Anđela Đuričić noćas je ušla u žestoku verbalnu raspravu sa Ivanom Marinkovićem i Jelenom Ilić. Nju je iznerviralo što se Nenad Marinković Gastoz umešao i što je pokušao da je učutka. Đuričićeva je počela da viče na Gastoza pred svima, dok je on mirno slušao i savjetovao je da to ne radi. Ona mu je zapretila da će prekinuti kontakt sa njim ako nastavi da se meša u njene sukobe, nećemo imati više nikakav kontakt, budeš li se mešao u još jednu moju raspravu, kunem ti se. Rekla sam ti da to ne radiš iako me nervira što ja kada ustanem da bilo šta iskomentarišem, 700 puta upadneš, besnela je Anđela, ništa pametno ne radiš, rekao je Gastos, da li ti radiš pametno kada komentarišeš sve moguće teme? Meni upadaš u reč kada ustanem da bilo šta iskomentarišem. Ostavi me da komentarišem, vikala je Anđela, blamiraš se. Pusti budalu, rekao je Gastos smireno, ja sam i ranije komentarisala i on je rekao, pusti, nemoj da komentarišeš. Celu noć to radi i rekla sam mu da ne radi to. Ostavi me da komentarišem. Ja imam međuljudske odnose kao i ti, ja se tebi ne mešam. Ti komentarišeš sve što bi trebalo i ne bi trebalo, a ja komentarišem samo ljude koji me vređaju. Zamolila bih te, meni tvoja odbrana sada ne treba, rekla je Anđela, okej, nastavi onda da radiš šta ne bi trebalo, rekao je Gastos, daj, bri, pusti me. Ti celu noć komentarišeš nešto što možda i ne bi trebalo, a ja čutim i slušam jer me zanima šta pričaš, vikala je Anđela pred svima, Gastos je nakon ovog sukoba bio utučen i nije se oglašavao za crnim stolom. Anđela je shvatila da je preterala, pa mu je nakon emisije prišla i ljubila ga je i grlila. Đuričićeva se trudila na sve načine da spusti loptu i da ga odobrovolji.